bile i koji uopšte nije mala stvar, 75 godina profesionalnog pozorišta u Pirotu, znači 75 godina ovo Narodno pozorište Pirot radi bez prestanka. 130 godina pozorišnog života u Pirotu je takođe velika stvar, sve ti podaci se mogu naći u istoriji i nama je velika čast i zadovoljstvo što nekako možemo da ovaj jubilej proslavimo između ostalog sa velikanima kao što su Zija Sokolović i Rale Milenković i ovom našom već tradicionalnom revijom, bez obzira što smo u nekom slavljeničkom raspoloženju, a Narodno pozorište Pirot i sa svojim aktivnostima mimo revije veoma, veoma užurbano radi. Ono što ja mogu sada da najavim, a to je da 16. to je sutra veče, igramo Hasanaginicu, zatim 24. igramo Hasanaginicu, onda nam ide premijera naše predstave Nema Bade, Nema Bate, da napomenem, to je po tekstu Srbislava Minkovića, našeg Piroćanca, a u režiji Slobodana Aleksića. Nakon revije mi smo dobili tu čast da budemo pozvani, i to je prvi put za postojanje Narodnog pozorišta u Pirot, da igramo svoju predstavu na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Tako da je uzbuđenje i u nama prisutno, prosto ja kao glumac kažem da mi nije sve jedno stati na veliku scenu. Znači Hasanaginica, Bože zdravlja u Beogradu na velikoj sceni Narodnog pozorišta 5. novembra. Odmah nakon toga, 6. novembra, gostujemo u našoj prijateljskoj kući Puls teatru Lazarevac sa Hasanaginicom. Zatim se polako vraćamo u normalu i nastavljamo svoj repertoar. 13. novembra na Balkan Teatar Festu takođe Hasanaginica. Mesecu novembru ćemo mi, pored Hasanaginice, naravno igrati reprize nove predstave na pirotskom dijalektu, zatim predstave Carevo novo odelo, a ono što je takođe kuriozitet, u mesecu novembru će nam gostovati i pozorište iz Vrace, iz Bugarske, sa svojom predstavom Đurđevdan. To je neka verzija Ivkove slave, pošto oni nemaju u tu smislu slave, kod njih se ta predstava zove Đurđevdan. Tako da je to otprilike ono što je Narodno pozorište spremilo za oktobar i novembar. Čeka nas Dečija novogodišnja, kao što direktor reče, čeka nas Akademija za grada Pirota i negde ćemo se potruditi da u ovom jubileju imamo i dosta gostujućih predstava koje ćemo predstaviti našoj publici. Nešto možda, mislim što kuvamo da nam dođe nešto i veliko iz Beograda, jer u svakom slučaju mislim da će publika biti zadovoljna proslavom ovog jubileja i ove godišnjice. Mi ćemo se nekako potruditi da cela ova sezona, pošto mi radimo ne kalendarske godine, nego po sezonama, bude nekako u nekom svečanom znaku i znaku jubileja.